Ćao svima, od Tehnomedije smo dobili set periferija od Rampage-a, znači imamo podlogu, miš i tastaturu, pa hajde da pogledamo kako to izgleda. Prvo ćemo pogledati Rampage Howl, znači piše Professional Gaming Mouse, 16,8 miliona boja, što znači da imamo pravi RGB. Imamo 3200 DPI-a, pa ajde mi to da pogledamo. Dakle, evo je kutija, unutra imamo ovu... Ovo je crni papir, ne znam iskreno zašto, to ovako preko valjda da izgleda lepše. Onda imamo uputstvo i imamo sam miš. Prvo što primećujem je, dosta je težak, što znači da je i kvalitetan. Imamo, znači, ovde okolo ovako ide RGB, znači oko miša i verovatno i po samom srednjem kliku, ali to ćemo videti. Imamo back i forward dugme, jako se lepo čuje. Ajde da vidimo klikove, to je da čujemo klikove. Znači, sasvim korektno. Osjećaj u ruci, mislim, ono, to je subjektivna stvar, ali mislim da je skroz okej. I ovde iza imamo dugmiće za menjanje rasvete i za DPI-a, znači da možete odmah direktno na mišu to da radite, da ne morate da ulazite u program. Znači, miš zaista deluje jako lepo, imamo i pleten kabel i stvarno deluje kvalitetno. Ajde da ga uključimo, da vidimo kako svetli. Evo, uključen je i ne sviđa mi se trenutno DPI, ali da ne bi morao da instaliram program, znači mogu samo ovde da stisnem. Znači imam dugme za DPI. I evo, našao sam, znači onaj koji meni odgovara. Pretpostavljam da je ovo 1000 i nešto, ali, znači ajde sada ne lupam, nije to ni bitno. I što se tiče rasvete, znači svetli logo i svetli ovde okolo i srednji klik malo svetlje, znači nije ono, vidi se da nije tu, nego da svetli ovo od iza kroz njega, ali eto, ipak se vidi i tu. Također vidimo da logo zasebno svetli, što znači da možete da podesite kako hoćete da vam svetli logo i ovo. Ajde da stisnemo ovo dugme da vidimo kako će svetleti. Evo crveno-žuto, to je crveno-zeleno, evo ovako roze da bude, znači ovo je za devojke. Evo malo i izbliza da vidite, znači vidite kako svetli okolo. I sam logo, znači trenutno breedinguje, diše, kad bismo rekli po naški, ovaj, zato tako se pali gasi. Ali ono, stvarno izgleda lepo, radi lepo, ima lepo osvjetljenje, lepo se čuju klikovi, znači stvarno nikakva zamjerka za miš, odličan je. Dobro, ajde idemo sada na tastaturu. Znači, tastatura je Eagle, znači Oro, ima mehaničke svičeve. Ima pozadinsko osvjetljenje, znači kao duga, vidite ovako šareno. I ajde vidimo šta još piše. Znači ima prečice za multimediju, opet ima pleten kabel i odziv od 0,2 milisekunde. Ajde mi sada sve to da otvorimo. Znači vidimo da imamo i ovaj palm rest, deluje mi da je od metala, ali ajde da vidimo mi to uživo. Dakle, evo šta sve imamo. Znači imamo ovaj palm rest i imamo... Znači, ne znam iskreno šta je ovaj metal. I evo je tastatura, znači ovo je sve od metala. Znači ovo je metal, cijela ova gornja strana. Imamo ovde ove isečke, tako da izgleda jako lepo. Također zato što je od metala, znači nema ono onako skroz da se iskrivi kad stisnete. Što znači da je i kvalitet izrade jako dobar. Što se tiče samih mehaničkih ovih tastera, znači ako izvadimo jedan, plave boje. I stvarno se i ponaša kao plavi. Znači iako nije Cherry MX, znači, stvarno jako, jako blizu, znači, evo, poslušajte. Malo ASMR-a. Tako da, ono, stvarno zvuk i osjećaj odličan, znači, ono, jednostavno ima da traktorate kao ludi. Ja obožavam, znači, ove plave svičeve, stvarno, ove, zbog zvuka, oni su mi omiljeni. Ali, eto, na kraju nekako uvek uzmem na kraju crvene. Ali ovi ubedljivo najbolji zvuk imaju. Ovo je onaj palm rest, iskreno ne znam kako mi zvanično ovo zovemo, da li naslon za ruku, da li ne znam. Nije ni bitno, svi znamo šta je, znači to se ovako samo ovde stavi, možete i da ga ušrafite. I ono, jednostavno dok igrate igrice, znači bude vam malo udobnije, zato što, jeli, budete lepo podignete ruku, to je super. I ovde dobijamo ovu šipkicu i dva šrafa. I imamo još dva šrafa, jeli, da ušrafimo ovo. Ovo, jedino što mi pada na pamet je možda da se stavlja ovako. Ajde da ušrafimo.
Dakle, jeli ovo se samo ovako ušrafi, možete čak i rukom, ne treba vam čak ni alat, ali ako hoćete baš čvrsto da budete, naravno možete da dotegnete. Jedino što mi ima smisla da je ovo, je držač za telefon, znači ono tipa da stavite telefon ovako ovde da vam stoji. Čak ako imate OTG, znači možete ovu tastaturu povežete na telefon pa da igrate igrice ono sa tastature mišom, imate odmah ovde ovako, ali to je već ovaj pitanje, znači to treba testirati, bilo bi zanimljivo za jedan klip. Tako da ono, mislim, i izgleda ovako lepo, onako ima taj neki industrijski osjećaj, ali kažem, mislim da je ovo neki držač za telefon. Ostaje nam samo još da uključimo, da vidimo kako svijetli. I znači, kao što je i na slici, ono ima onaj rainbow efekt, tako da ovdje ima belo, crveno, zeleno, ljubičasto, narandžasto, roze i tako svetli, znači imate ono naravno i klasične kontrole, možete smanjujete, možete povećavate, tako da nam ostaje samo još podloga. Znači, ovo se zove Rampage Chroma i šta je zanimljivo kod ove podloge? Zanimljivo je to što čak i ona svetli, znači svetleća podloga. Ovo je, eto, iako sam tek kanal jako dugo, zapravo prvi put tek sada snimam svetleću podlogu, tako da, eto, jedva čekam da vidim kako će to izgledati. Znači, imamo samo podlogu i kabel. Znači, evo je podloga, poprilično je velika, znači, stvarno, čak i za gaming, ono, bez problema veličina. I, znači, šta je različito na njoj, jel' ovdje imamo ovaj optički kabel i oko nje, to jest oko podloge svetli sve. Imamo ovdje dugme, vjerojatno možemo mijenjamo različite efekte. Evo da uključimo i evo je, znači, svetli ovdje okolo, ovdje na dugme ako stisnemo možemo da dobijemo različite boje. Sad ćemo ugasiti svetlo pa da vidite sve zajedno kako to izgleda. Zapravo prije nego što to uradimo, ajde prvo da testiramo samu podlogu, da vidimo kako dobro kliza. I, znači, jako dobro, znači, nemamo nikakve zamjerke, znači, evo, ako pustimo miš, vidite, samo ide. I, evo ga, ceo Rampage setup, znači, što se tiče tastature, znači, ne možemo da menjamo rasvetu, znači, ono, možemo da smanjimo, povećamo, jel, ali ne možemo sad stavimo, tipa, sve plavo da bude. Što se tiče miša, znači, već smo vidjeli, imamo ono dugme ispod, jel, tako da samo stisnemo i možemo stavimo kako god hoćemo. Evo, stavio sam ovaj neki efekat, znači da ovako šeta boja okolo i ovdje ćemo staviti neku plavu, aj neku svetliju plavu, recimo ovo. I evo, znači sada sve svetli. I stvarno i super osjećaj, ali pošto lepo klikće, miš isto lepo se ponaša i on lepo klikće. I mislim ono podloga koja stvarno, mislim ovo je baš brutalno, morat ću i sebi da nabavim jednu ovako koja svetli, pošto, eto, to je jedino što mi još ne svetli na mom računaru, sve ostalo svetli. Možete da instalirate software pa da imate totalnu kontrolu, recimo za miša pogotovo, zato što možete namestiti ono tačno koliko hoćete DPI-a ili kako hoćete tačno rasvetu, ali čak i ovako sa ovim fizičkim dugmićima su lepo rešili, ali imate dugme za DPI, dugme za rasvetu, tako da, eto, ja sam čak i bez softvera uspeo da namestim kako želim i DPI mi je super. Ali kažem, ako hoćete totalnu kontrolu, instalirajte software. Otišao sam na Technomedia Insight da vidimo kako se kreću cene. Dakle, tastatura je oko 60 evra. Jeste malo jača cena, ali mislim vi ipak dobijate metalnu tastaturu sa mehaničkim plain switchevima. Tako da mislim da je cena skroz ok. Miš je oko 20 evra. Ovo je jako dobra cena, pošto vi ipak dobijate ono pravi RGB kvalitetan miš. Tako da mislim da je super cena za ovo što se dobija. I podloga je oko 17 evra, što je opet u suštini dobra cena zato što vi ipak dobijate veliku kvalitetnu podlogu koja još ima i osvetljenje. Dakle, ispadne da je ceo ovaj set oko 97 evra, što mislim da je skroz korektno, pošto dobijate ipak kvalitetno, mislim imate mehaničku tastaturu, osvetljenu podlogu, mislim ono, vrlo često će samo mehanička tastatura koštati ovoliko, tako da mislim da je ovo skroz korektan set. Za kraj samo još hoću da testiram koliko brzo mogu da kucam sa ovom tastaturom. Znači, otišao sam na ovaj neki random sajt za testiranje brzine kucanja. Eto, čisto malo da možete još da čujete tastaturu, pošto je stvarno zvuk brutalan. Pa, ajde da vidimo koliko ja brzo mogu da kucam. Ajde, da se namestimo. Op, šta bi? Nisam dobro počeo. Aha, moramo ovdje da stisnemo. Dobro, cilen up. Ajde. A, ispadam.
dobio sam skoro 269 CPM-a, tako da eto, vi probajte, vidite koliko vi možete brzo da kucate, inače CPM znači karaktera po minuti, znači ja sam pobedio 68,64 ostalih ljudi, mada znam da mogu brže od ovoga, ovo mi je bio čisto ono da kažemo prvi pokušaj, znači ja ovo greške koje sam pravio, umjesto fat sam ukucao faster, instead of, znači umjesto D sam ukucao dere i umjesto school sam ukucao school. Tako da eto, malo kad bi samo još se upreksao, kidao bih, ali eto, s obzirom da prvi put, ono da kažemo, ozbiljnije kucam na ovoj tastaturi, ovo je skroz korektan rezultat. Tako da eto, hvala Tehnomediji što mi je poslala ovaj set da se malo poigram sa njim. Sviđa mi se jako, znači tastatura pogotovo mi se sviđa zato što ja tako jako lepo klikće. Ovaj zvuk, to je nenadmašivo. Tako da, eto, imat ćete dole linkove, pa pogledajte i to je to.